Zdravo, deco! Zdravo! Da li vi znate šta je to sistem? Ne. Sistem je skup elemenata. Oni zavise jedni od drugih i međusobno su povezani i čine jednu celinu. A šta bi to bio ekosistem? Ekosistem je sistem u prirodi. Recimo neka poljana, šuma ili reka. Uzet ćemo za primer poljanu. Na toj poljani raste trava, raste cveće, raste po neki žbun i po neko drvo. A odakle raste ta trava? Sa zemlje. Dakle, sve te biljke rastu iz zemlje. Biljčice se preko dana sunčaju, upijaju sunčevu svetlost, na taj način se hrane. One iz vazduha upijaju ugljen dioksid, a daju nam kiseonik. I mi bez kiseonika ne bismo mogli da živimo, ni ljudi, ni životinje. A bez čega biljke još ne bi mogle da žive bez? Vode. Biljke ne bi mogle da žive bez vode. A šta imamo još na toj poljani? Imamo i neke insekte, neke bubice, jel tako, neke životinjice. Eto, uzet ćemo za primer pčelice, recimo. Pčelice lete s cveta na cvet, cveće im daje nektar, a one za uzvrat njih oprašuju i pomažu da se razmnožavaju. Kako? Pa prenose polen, jel tako? Na taj način se biljke razmnožavaju. A šta još imamo na toj livadi? Pa imamo i neke bubice, neke gusenice. Eto, uzet ćemo, imamo i zmije. Uzet ćemo gusenice za primer. Gusenice grickaju lišće, one se hrane lišćem, ali kad biljka ugine, one takođe grickaju to lišće, usitne ih do najsitnijih delova. I šta se dešava? Ti ostaci ostaju na zemlji. Onda će nam pasti kiša, natopit će dobro zemlju, ta zemlja će biti bogata mineralima. Kasnije biljke uzimaju tu vodu iz zemlje i na taj način rastu. Na toj poljani imamo i ptičice koje vole da love te bubice i te gusenice, pa imamo i nekog miša, pa onda nađe neka mačka ili sova, pa ulovi tog miša, a onda ga pojede. Dobro, a šta se dešava kada recimo neka ptica ugine? Ko onda dolazi na red? Onda na red dolaze bubice i još manje bakterije koje će razložiti tu uginulu ptičicu ili neku uginulu životinju. I eto, deco, to vam je jedan ekosistem. Svi imaju svoju ulogu u njemu i svi zavise jedni od drugih. Ali je veoma važno da ekosistem bude u ravnoteži. A vi mi recite, šta je to ravnoteža? Šta znači kad neko padne sa stolice? Da si je težak. Da je težak ili da nije u ravnoteži. A šta bi to bila ravnoteža u prirodi? To znači da nečeg nema ni previše, ni premalo i da je sve u balansu. Za ravnotežu smo jako bitni mi ljudi, mi mnogo utičemo na prirodu i možemo da utičemo na tu poljanu. Šta će se desiti ako mi na toj poljani bacamo neko smeće? Mi ćemo samo zagaditi tu zemlju, ali ako bismo zasadili neko cveće ili neko drveće, učinili bismo tu poljanu lepšom i boljom. Sve ovo važi i za reke, i za mora, i za šume. Naša planeta je jedan veliki ekosistem i svi imaju svoju ulogu u njemu i svi zavisimo jedni od drugih. I zato moramo da ga čuvamo i ne smemo da ga zagađujemo. To je sistem u prirodi. To je sistem u prirodi. Priroda. Gusenica, pčela, mrav, ima ptičica, pčelica, bubamarica, trava, drveće, ima cveće, žbunje, drveće, drvo, travu i cveće. Kad ne padnem sa stolice. Pa da nema ni malo ni puno i da si na balansu. Kada je u prirodi sve kako treba,
Ravnoteža je kad sova uhvati puno miševa. Bezobrazni ljudi. Ljudi najviše zagađuju prirodu. Nevaljali ljudi koji ne vole prirodu.